Poštovani gledaoci, dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Rezultati lokalnih izbora su tema današnje emisije. Da li ste pre dva dana mogli da pretpostavite da će u Nišu biti upravo ovakav rezultat? Dakle, 30 odbornika ima Srpska napredna stranka, Ruska stranka jedan mandat, a predsjednici opozicije ostatak. Lokalni parlament broji 61 odbornika, tako da Srpska napredna stranka zajedno sa Ruskom strankom ima, dakle, većinu u lokalnom parlamentu. Opozicija smatra da ovi rezultati nisu regularni, odnosno da su pojedine stavke sporne i, inače, prema posljednjim informacijama, Gradska izborna komisija dozvolila je predstavnicima opozicije ulazak u njene prostorije i zapravo pregledavanje izbornog materijala. U 16 sati je to počelo i trajaće dok predstavnici opozicije ne pregledaju sav izborni materijal. Za početak idemo na izjavu predsjednice Gradske izborne komisije Danijele Milićević, da čujemo njenu izjavu. Nakon 100% obrađenih biračkih mesta, znači 197 biračkih mesta, od broja birača upisanih u biračkih spisak 226.274, broj birača koji su izašli na izbore 49.13%, broj osvojenih mandata su sledeći: Aleksandar Vučić, Niš sutra, 30 mandata. Grupa građana dr. Dragan Milić, 16 mandata. Biramo Niš, Đorđe Stanković, 10 mandata. Dr. Savo Manojlović, Ja sam Niš, 2 mandata. Ujedinjeni nada za Niš, 2 mandata. Ruska stranka Rusije i Niš u srcu, 1 mandat. Napominjem da su obrađeno 100% biračkih mesta, meni ne trebaju 197 biračkih mesta. 197. Ukupan izveštaj o rezultatima lokalnih izbora izborna komisija donosi... Samo trenutak. Znači, izborna komisija donosi ukupan izveštaj o rezultatima glasanja u roku od 96 časova od zatvaranja biračkih mesta. Znači, mi smo sinoć kontinuirano radili, ja imam apsolutno sve podatke kao iz opozicije, kontinuirani rad, ti podaci nisu bili obrađeni kompletni. Znači, 93,91% je bilo obrađeno. Ovo su sada podaci obrađeni sa 197 biračkih mesta, znači 100%. Apsolutno nikad nije bilo transparentnije. Znači, sve je apsolutno transparentno, svi su učestvovali u radu, svi članovi Gradske izborne komisije, apsolutno svi. I mi želimo da budemo transparentni, želimo da budemo otvoreni za vaše komentare, stoga ćemo odmah otvoriti brojeve telefona i pitati vas kako vi komentarišete rezultate lokalnih izbora u Nišu. A umeđu vremenu vidjet ćemo kakva je atmosfera bila u prostorijama Srpske napredne stranke. Evo, gledamo izveštaj iz izborne noći. Prvi na listi Aleksandar Vučić, Niš sutra, Dragoslav Pavlović je naglasio da je ova koalicija ozbiljna, široka koalicija patriotskih snaga koja nije želala da se oglašava pre zvaničnih rezultata Gradske izborne komisije. Kao ozbiljna politička grupacija nismo želeli da se izjašnjavamo pre zvaničnih rezultata. Sačekali smo Gradsku izbornu komisiju da donese zvanične rezultate na gradu i sada sa sigurnošću možemo da kažemo da imamo 30 mandata u Gradskoj skupštini. Prosto osuđujemo sve ono što se događalo u prethodnih nekoliko sati, a čuli ste razne spinove kako će biti 29 mandata ili neće biti dovoljno mandata. Mi smo, kao što sam rekao, ozbiljna politička stranka. Kada smo sinoć držali konferenciju za medije, mi smo precizno znali rezultate iz razloga što se ozbiljno bavimo politikom i to se evo i danas potvrđuje. Gradska izborna komisija je to potvrdila i više ne može da se kaže da bilo šta sem pobede. Bravo. Konferenciji za novinare su prisustvovali i predstavnici ruske stranke koji su odmah ušli u postizbornu koaliciju sa listom Aleksandar Vučić, Niš sutra. Ja, koliko vidim, mnogi su upoznati, da vam kažem da sam došao ovde u prostorije Srpske napredne stranke i
saglasio se i dogovorio se s njima da u budućem sazivu činimo tu skupštinsku većinu. To su naši prijatelji iz Ruske stranke, sa njima će biti formirana koalicija koja će voditi grad u narednim godinama. I kao što smo i sinoć govorili, radi se o hrabrim ljudima koji žele da preuzmu odgovornost za vođenje grada. Ono što će biti u fokusu, ono što će nam biti važno, jesu naši građani, njihov bolji život, prosperitet grada, rast i napredak grada. I to je jasno. To je i bio naš politički program. To je bio naš politički program tokom ove predizborne kampanje. Vodili smo jednu tolerantnu političku kampanju, pokazali smo se kao pravi i odgovorni učesnik u izbornoj kampanji i na pravi način smo se predstavili. Predstavili smo ono što su rezultati, a predstavili smo i ono što će biti u budućnosti. A to je ono što sam rekao, rast, prosperitet i bolju budućnost za našu decu. Dragoslav Pavlović se zahvalio građanima i svim koalicionim partnerima jer su pokazali ogromno jedinstvo i toleranciju u vođenju predizborne kampanje, što je donelo duplo više glasova od prvog sledećeg, a tri puta više glasova od opozicije. U budućnosti nas očekuje snažan rad. Ovo je samo početak u stvari, jer politika nije pobeda. Politika je način da služite ljudima. I mi ovo ne posmatramo sada kao završni dan. Mi ovo posmatramo kao početni dan jednog velikog rada koji će u narednom periodu građani Niša videti, osetiti. Kažem, radi se o odgovornim ljudima koji su se prihvatili velikog zadatka. Svakog dana ćemo biti na ulici. Svakog dana ćemo biti sa građanima. Svakog dana ćemo biti sa svakim onim kome je potrebna pomoć u ovom gradu. To je ono što je naša misija i to je ono što smo propagirali i tako ćemo raditi. Čestitajući svima još jednom, Dragoslav Pavlović je naglasio da već od danas počinje da se radi za bolju budućnost građana Niša. Prema poslednjem popisu u Nišu živi 121 Rus, a prema podacima Gradske izborne komisije za rusku stranku u Nišu je glasalo 1224 građana. Evo, nije loše da čujete i ove podatke. Imamo Gaduca na liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, gospođa Dušice. Dobar dan, da čujemo vaše komentare. Pa šta da kažem, ovo je laž i paralaž. Vi ste sinoć vodili emisiju, predsednica nije znala do pola deset nikoliko su izašli na izborima. To ste se same uverili. Ova ruska stranka, Branislav Jovanović je bio, pa nemoguće da on dobije više od tog Branislava Jovanovića. Ja mislim ovog čoveka koga vidim, ni žena za njega nije glasala, a kamo ostali ljudi. Ovo je stvarno, stvarno sramota. Opozicija ne treba da odustane, svim sredstvima normalnim treba da se bori. E, toliko i prijatno. Hvala, hvala lepo na uključenju. Slušamo narednog gledalca. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. I ja vama iskazujem poštovanje, ali ću biti vrlo kritična prema vama i uopšte prema uređivačkoj politici ove televizije na kojoj sada govorim. Ja ne znam zašto tražite od Nišlija da komentarišu rezultate. Oni su jasno iskazali svoju volju koja sada se pokušava prekrajati. Zbog čega niste pred izbore ugostili sve predstavnike stranaka koje se bore za vlast u Nišu da kažu nešto o svom programu i pozovu građane da glasaju, nego ste dali priliku samo SNS-u koji je u Nišu poražen. I nemojte prestanite više da glumite nekakvu demokratičnost i stalno govorite kako se u vašoj i drugim emisijama ima mesto za svako mišljenje. Očigledno da to nije tako. Dobro, sačekajte, da ostavite na liniji, želeo bih da razgovaramo i da diskutujemo. Evo, može? Jeste na liniji? Može. Recite mi ovako, molim vas, da ja vama postavim potpitanje. Da li redovno pratite program Belemi televizije, ne samo ovu emisiju, već i druge emisije? Samo vašu emisiju,
pogledam vesti da bih videla šta se dešava u Nišu i vrlo slabo sam informisana zbog toga što vi prenosite samo ono samo ona dešavanja koja imaju neposredne ili posredne veze sa vladajućom partijom SNS-om. Mislite na ovoj emisiji ili mislite na vesti? Na vesti. Aha, dobro. Ostavite na liniji, molim vas. Pošto ste, vaša prva kritika je bila da nije bilo predstavnika opozicije. Dakle, ja vama kažem da je dr. Dragan Milić gostovao u jutarnjem programu kod kolege Joce Milanovića i iznao svoj program. Ja vama kažem da je Đorđe Stanković gostovao takođe u jutarnjem programu kod kolege Joce i gospodin Stanković je gostovao takođe kod kolege iz jutarnjeg programa. Jeste li vi to ispratili, gospođo? Da li smem da odgovorim na to? Da, sad vas čekam, da. Koja je gledanost jutarnjeg programa, a kakva je gledanost vaše emisije i kakav ugled imate vi kao novinarka i vaš kolega koga ste pomenuli? Ja mislim da tu postoji kvalitativna i kvantitativna razlika. I to nije dovoljno. Po jedno gostovanje, a sa druge strane prenošenje SNS skupova, ne samo iz Niša, nego iz svih gradova u Srbiji. Dakle, ja mislim da ne možemo ipak da uporedimo odnos snaga i ravnopravno predstavljanje, da bismo sad odgovorili na pitanje kako komentarišete rezultate lokalnih izbora u Nišu. Mene ste jako razočarali. Htela sam samo još jednu stvar da vam kažem. Ideja emisije između redova bila je, što se tiče izbora, da napravimo političke debate gde će neistomišljenici izneti svoje stavove i mišljenja o daljem razvoju grada Niša. S obzirom na to da od strane vladajuće većine nije bilo odgovora da gostuju zajedno sa predstavnicima opozicije, iz tog razloga u emisiji između redova niti su gostovali predstavnici vladajuće većine u predizbornoj kampanji, niti su gostovali predstavnici opozicije. Ako ste pratili moju emisiju, onda sigurno znate da dok god je trajala predizborna kampanja, ovde nisu bili predstavnici Srpske napredne stranke, kod drugih koleginica su gostovali, čak iz Beograda, mislim da je bilo nekoliko ministara. A zašto nam niste to lepo rekli, da vi pokušavate, dajete sve od sebe, jer je to onda kritika i ukazuje nam na to da li ova vlast u Nišu želi da položi račun građanima. Ja očekujem to od vas da ste to rekli, da onda mi znamo. Da ste to rekli, ni ja ne bih ovako nastupila. Nego bih prilagodila svoju kritiku tim činjenicama. Ne, u redu, ja sam to rekla u dva navrata u prethodnih mesec dana, verovatno tu emisiju niste gledali. Takođe, neko od gledalaca postavio to pitanje, ja sam rekla, niti u ovoj emisiji ima opozicije, niti ima predstavnika vladajuće većine zbog toga što ne žele zajedno da gostuju u istoj emisiji, ali ponavljam, predstavnici Srpske napredne stranke nisu želeli da gostuju zajedno sa predstavnicima opozicije. Evo da iskoristim priliku da vam kažem da je u ovu današnju emisiju pozvan Dragoslav Pavlović kao prvi na listi Srpske napredne stranke u Nišu da gostuje. Međutim, on se nije odazvao pozivu, niti je odgovorio čak na tu poruku u smislu ako ne može danas da dođe sutra i da kaže nešto u ime te vladajuće većine ovde u Nišu. Tako da, hvala vama, samo da znate da je emisija između redova otvorena za sva vaša mišljenja. Ja uvek želim da saslušam vaše kritike, vaše sugestije, komentare, jer ova emisija je ovde pre svega zbog vas, poštovani gledoci, tako da svaka vaša kritika je na mestu i svakako je to podstrek za drugačiji rad na ovoj emisiji. Ali kažem vam, što se tiče predstavljanja predstavnika opozicije u ovoj emisiji, nije ih bilo u ovoj emisiji zbog toga što predstavnici vladajuće većine nisu želeli sa njima da gostuju, a zaista se trudim da u ovoj emisiji postoji ravnoteža. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Dušice. Dobar dan, izvolite. Pozdrav tebi i svim građanima Niša i drago mi je da su ovi izbori prošli. Kako su prošli da mi možemo lepo kao građani da iznosimo svoje mišljenje? Hvala tebi na ovom obaveštenju da gospodin Pavlović nije hteo da se odazove i da je rekao da je sprečen, mnogo bi tebi bilo lakše i meni kao građaninu Niša. Kako ja njega mogu da volim i poštujem kao budućeg gradonačelnika? Ako on je našao za shodno, da dođe da kaže građani, ljudi, hvala, najlakše je stati kod konja, otvoriti šampanjac i sklikati se. O tome ja neću da raspravljam, ima ko je merodavan. Konkretno, zašto sam te pozvala?
ja kao građanin Niša, koji živim 60. godina, nisam dobila poziv za glasanje, ali me to dušice nije uskratilo da odem na svoje glasačko mesto i da u 15 do 7 stanem prvo u red da čekam da se otvori biračko mesto. Osnovna škola Duško Radović, bivša da. Filip Filipović. Da, da. Čekala sam nekih 10 minuta, u 7.00 otvaraju glasačke kutije, otvaraju vrata i kaže izvolite. Rekao, znate šta, ja nemam poziv, hoćete proveriti da sam tu na spisku, da ne bi uzalo čekala. Devojka je pogledala, kaže 45 broj, ta i ta osoba, možete da uđete. Ja sam ušla. Oni su počeli da se komešaju, da pravi neke grimase priče. Pošto sam ja ranije dežurao, ja znam protokol. Ja kažem, u čemu je problem? Pa samo trenutak nemamo onaj prazan obrazac koji treba da se baci u kutiju, da se slažete vi kao prvi građanin koji glasa i mi ovdje pretpostavljeni da je sve u protokolu. Sačekala sam, kaže, izađite pred vrata, nisam ja kuća da izađem, nisam ja došla ni u vojsku. Ima da kaže, gospođo, sačekajte pred vrata, imamo neki problem da rešimo. To je po meni jedno normalno i vaspitano ponašanje. Ja sam pitala, neće to obraćati, da, da, vama, zašla pred vrata, sačekala. Zvali su izborni štab, oni su mi objasnili, mada sam ja u međuvremenu njoj napomenula, ne znam ni koji ni šta je, pogledajte u Đakiću da nije negdje zaturen taj papir, jednostavno papir, obrazac. Da. Ona me je poslušala, otvorila je sljedeću kovertu, našla taj papir na kome smo se mi svi potpisali. Da bi na izlazu iz vrata meni neko rekao što ja možda ne treba da kažem, ali ću da kažem kao građanka, jer sam prvo što rekao Šojić i povređena i pogođena. Ovo je sve namešteno čim nema pozivu. U mojem kući ima 5 registrovanih osoba koje su trebale da glasaju. Oni su svi otišli da glasaju, ali niko nije imao poziv. Pitam ja, pretpostavljen je ovo, o čemu je ovaj problem? Jel nisu imali papir da ištampa ili stiće? Jel ne znaju moju ulicu? Jel ne znaju prezime moje? E pa dušice, sad mi je lakše na srcu jer su čuli svi Nišli i okolina šta se radi i kako se radi. Ja ću da kažem, meni je jedino žao što je moja gradonačelnica Dragana Sikjerovska dala ostavku. Žena je u pravu. S ovim se više ne može niti hoće. Svaka čast njoj kao kao bivšoj gradonačelnici, koja je trenutno u ostavci, a vidjet ću ovaj šta će da uradi što obećava brdo i doline. Ja ga znam iz Medijane, znam ga iz elektrodistribucije. Hvala dušice, hvala što si mi se slušala kao moje dete. Hvala. Puno pozdrava građanima, da ne zaboravimo. Zajedniš carski grad, carska, cara Konstantina i carice Jelene. Juče je bila gradska slava. Tako je, gradska kupili slava. Kupili su se i Grci, i Bugari, i Makedonci i svi, mi smo srećili. A politika na jednoj strani, crkva na drugoj, a ljudi će dalje da pate. Koji imaju, imaće, koji nemaju, nikad neće da imaju. Tako. Hvala vam, hvala lepo na uključenju. Tu smo da čujemo sva vaša mišljenja. I evo, pre nego što uključimo narednog gledalca, samo ćemo pogledati na kratko gradsku opštinu Medijana, tabelu, i onda odmah nastavljamo sa uključenjima, jer mislim da je veoma važno da vidimo kako su glasali građani u gradskim opštinama. Dakle, preliminarni rezultati koji su objavljeni na sajtu RIK-a pokazuju da opozicija u gradskoj opštini Medijana zajedno ima preko 50% glasova. Lista dr. Dragan Milić osvojila je 27,96%, lista Biramo Niš 21,68%, Ujedinjeni nada za Niš 5,86%, a lista oko Srpske napredne stranke 38,44% glasova. Kada su u pitanju mandati, to bi izgledalo ovako. Lista oko Srpske napredne stranke 11 mandata, zatim lista dr. Dragan Milić 8 mandata, lista Biramo za Niš 6 mandata, Ujedinjeni nada za Niš 1 mandat i Ruska stranka 1 mandat. Idemo dalje s uključenjima. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Gledalac je odustao. Nadam se da će ponovo okrenuti naše brojeve telefona. Idemo na sljedeću tabelu, a sljedeća tabela je zapravo rezultat glasanja u gradskoj opštini Pantelej.
Inače, izlaznost u gradskoj opštini Pantelije je 48,27%. Srpska napredna stranka ima većinu, dakle 12 mandata ili 46,63% glasova. Opozicija zajedno ima 11 mandata. Grupa doktora Dragana Milića 6 mandata, odnosno osvojenih 22,51% glasova. Koalicija Biramo Panteleje 4 mandata ili 18,21% glasova, a koalicija Ujedinjeni Nada za Niš 1 mandat ili 4,48%. Da li imamo nekoga na liniji? Za sada ne. Onda ćemo nastaviti dalje sa tabelama. Gledamo tabelu za gradsku opštinu Palilula. Da vidimo kako su tamo glasali građani. Dakle, lista oko Srpske napredne stranke osvojila je 47,6% glasova ili 14 mandata. Lista doktora Dragana Milića 23,45% ili 6 mandata. Na trećem mestu je lista Biramo Niš sa 14,66% glasova ili 4 mandata. I na kraju je lista Ujedinjeni Nada za Niš sa 6,19% glasova i osvojenim jednim mandatom. Gledamo tabelu za Nišku banju. U Niškoj banji izlaznost inače bila najveća, iznosila je 53,63%. Najviše glasova osvojila je koalicija oko Srpske napredne stranke, 63,16% glasova ili 12 mandata. Grupa građana dr. Dragan Milić dobila je 4 mandata, odnosno osvojila je 19,61% glasova, po 1 mandat. Osvojile su liste Biramo samostalnu i jaku opštinu, zatim Ujedinjeni Nada za Niš i Niš naš grad Branislav Jovanović. I ostaje nam Crveni krst. Da vidimo kakvi su rezultati glasanja u opštini Crveni krst. Ono što je interesantno, tek su danas stigli rezultati za ovu gradsku opštinu. Mnogo se nešto kasnilo sa ovim rezultatima. Cenzus je prešao čak 7 lista, a inače je poništeno glasanje na jednom biračkom mestu. Najviše mandata imaće Srpska napredna stranka, odnosno koalicija oko Srpske napredne stranke, čak 12, a u pitanju je osvojenih 54,46% glasova. Lista Dragana Milića imaće 3, koalicija Biramo Niš 2 mandata, dok će po 1 mandat imati 4 liste, među kojima je i jedna manjinska. Inače, izlaznost u ovoj opštini, gde je pravo glasa imalo nešto više od 29.000 građana, iskoristilo je 14.000 birača, odnosno nešto više od 47%. Ja mislim da je ovo bilo interesantno da pogledamo kako su građani po opštinama glasali, a evo sada nastavljamo sa uključenjima gledalaca. Dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Poštovanje i vama, Dušice. Pratim vas od ovog objašnjenja da niko, pogotovo iz vodeće ove stranke, nije hteo da dođe. Prosto ne mogu da verujem, da vam kažem šta nam se dešava. Ali to je slika i prilika, draga Dušice, Niša. Šta da vam kažem, prethodna vlast i gospođa Sotirovski su mnogo obećavali. U stvari, cela ova stranka, koliko ih imamo, 12-13 godina, obećavaju nešto. Nekako mi je Niš ostao, ja mnogo volim, prvo da vam kažem, svoj grad, ja u njemu živim, tu sam odrasla, imam preko 60 godina i pamtim sve vlasti koje su nam obećavale. Pa bili su i ovi iz opozicije pre ovoga, pa smo videli šta su uradili, pa su došli ovi i oni su obećavali. Ja, draga Dušice, sa 60 i kusur godina, iskreno da vam kažem, ja ne znam više kome da verujete. Ja ne znam kome vi verujete više. Svi su obećavali ništa. Najviše šta zameram prethodnoj vlasti. Ajde fabrike, ajde sve. Nekako, ja sam vezana u ovim godinama, pošto sam penzioner, za društveni i kulturni život u Nišu. Znači, Srpska napredna stranka od Perišića, pa Bulatovića, pa sad ovaj, prvo su nam obećavali, Dušice, tu muzičku dvoranu. Je li tako bilo? Tako je, da. Pa tako je. Pa 12 godina mi čekamo, Dušice, da se smiluju da Niš dobije konačno tu muzičku dvoranu, da ima gde da se održi balet, da ima gde da se održi
opera, mi smo željni svega. Dokaz, ako se sećate prošle godine, Stefan Milenković u Tvrđavi, na pozornici, posle njega Ceca, u Banovini bio ovaj bend iz Sarajeva, kako se zvaše s ovim glumcem, ne zamerite mi što ne znam. Još ovaj, za svačiji ukus je bilo i svuda je bilo prepuno. Jeste. Znači, ovo, u ovom gradu ljudi su željni događaja. Tako je. Ova vlast treba da se stidi prethodna. Za 4 godine oni se duši se nisu setili. Doveli su nam, da vam ne pričam, i ogorčena, lepu Lukić. Svaka čast, gospodji, na ovoj karijeri, na godinama. Isplatili je, ne znam koliko, 12.000 eura, pišu mediji. Da. Prisustvovala sam. Da. Prodato 340 karata. Da. Naš Nišlija dete koje živi i radi u Francuskoj isto ponuđe došao sa francuskim šansonama sa svojim drugaricom koja na klaviru ga prati da održi jedan solistički koncert u gradu gde će moći da se čuju francuska šansona i ovo. Niški kulturni centar. A oni su tražili dušice, potvrđujem istinu, po 500 eura. Mm-hmm. Znači, to je 1000. Lepi Luki su dali 12.000 eura i zahvaljuje se gradonačelnici. Došlo 340 gledalaca. Mm-hmm. O koncertu da vam ne pričam, ličio je, bila sam na ono u 4 ujutru kad se zatvaraju kafane. Mm-hmm. Ništa od koncerta nije bilo. Ali su zato našeg sugrađanina, dečko od 30 godina, koga je prihvatio TON, turistička organizacija grada Niša, i održao je nezaboravan koncert u Svetosavskom domu. Naš sada vladika, mitropolit ili ne znam više kako ju napređen, ga je dočekao lično sa poklonima, sa svim koncertima. Ljudi su stajali u dvorištu. Znači, hoću da kažem da za svačiju ukusimo. Oni za 4 godine se nisu setili Nemanju Radulovića dušice da pozovu. Sve ste u pravu. Znate šta, u narednim emisijama obavezno ću organizovati temu upravo ove prirode, da govorimo dakle, o kulturnim manifestacijama u gradu Nišu i šta je ono što nedostaje upravo našem gradu u toj oblasti. Iz tog razloga sam vas malo skratila. Otvaramo posebnu temu, a sada uključujemo narodnog gledaoca. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovani, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdrav dušice vama, veliki pozdrav. Voditelj ste, nemam reći. A htjela bi samo da kažem da mi je mnogo drago što je dobila Srpska napredna stranka, ali mi uopšte nije drago za gospođu Draganu Sotirovski. Ona na televiziji jedno priča, kad ode čovjek od nje, ona drugo priča. Ja sam bila jedno, imala sam veliki problem, ona je me tako reći isterala iz svog kabineta. Eto tako. Znači, jedno priča na televiziji, čovjek misli da kule i gradi. Međutim, kad ode čovjek od nje za neku pomoć, za bilo šta, uopšte to nije tako. Jeste. Hvala vam, da. Hteli ste još nešto da kažete? A kako? Hteli ste još nešto da kažete? Pa šta sam drugo htjela da kažem? Ima dobrih ljudi u Nišu koji su na funkciji, a ima i koji govore neistinu. Jedno na televiziji, a uživo drugo i to je to. Hvala vam puno, dušice, prijatno. Hvala lepo. Sad ćemo napraviti samo kratku pauzu kako bismo napravili ravnotežu u emisiji. Čuli smo Dragoslava Pavlovića kako komentariše izborne rezultate. Sada slušamo predstavnike opozicije. Ono što je kao glavna vest odjeknula širom Srbije, to je upravo ovaj rezultat opozicije u Nišu. I prvo ćemo čuti, ipak ćemo čuti Dragana Milića, onda ćemo reklame zalepiti za taj prilog. Nišnike i Nišlije. Od večeras je Niš slobodan grad. Jako dugo smo čekali da dođe i da pobedi pravda. Da pravda pobedi nepravdu, da radost pobedi tugu. Bitka je bila potpuno neravnopravna.
Mi smo imali kampanju koja je koštala oko 400 do 500 hiljada dinara. Imali smo na RTS-u 24 sekunde prikazivanja, naša grupa, i toliko smo procenata dobili. Dobro je što nisu dali 35 sekunde, jer bi imali 35%. Tako je. Od večeras nikada više nevidljiva beogradska ruka neće upravljati našim gradom. Nišlije će se pitati šta, gde, kako i ko. Ovde smo svi prevazišli sve neke naše razlike koje su postojale u političkom smislu, su normalne. Jer je nama u interesu bio samo Niš i ništa više od toga. Čuo sam da je neko pomenuo, i da ne bude zabune, nekoliko zadnjih nedelja, meseci, vrši se brutalna kampanja protiv naše grupe, kao i protiv mog kolege Đorđa Stankovića, protiv njegove porodice. Priča se da smo agenti CIA, da smo iluminati, da smo ne znam šta sve ne. Crta nam se meta na čelo. Sada neko pominje saradnju. Koju? Pa kako možete da sarađujete sa agentom CIA? Valjda vam se to ne sviđa. Ili želite da sarađujete sa CIA? Prema tome, nama je jedan jedini interes. I to je naš grad. I tu neće biti nikakvog pogađanja. I da ne bude zabune, pošto je toliko puta pričano, govoreno, da smo nečiji trojanski konj, da ne znam šta sve nismo, podmetnuta kolona. Ovog puta izjavljujem, neće biti nikakve saradnje sa SNS-om. Niš nije na prodaju i nikada neće biti na prodaju. Nema tih funkcije i nema tih para koje mogu da operu onu ljagu kroz koju je Niš prošao zadnjih 12 godina. Niš samo traži da bude bolje mesto, bogatije mesto, pristojnije mesto, mesto kojim ćemo da se ponosimo, a ne da se stidimo. I dajem jednu dobronamernu kritiku ili savjet svima. Nemojte da se igrate sa voljom Nišlija. Volja je danas rečena i ona je nedvosmislena. Ovde nismo pobedili mi, nije pobedila naša grupa građana, pobedili su svi, sve Nišlije i Nišlike, jer su želele slobodu i ona je došla. Ovo ne bismo mogli da ostvarimo da nije bilo i drugih grupa. I ja želim ovde svima da se zahvalim. Da se zahvalim i grupi Biramo na izvanrednoj kampanji, trudu i na muci kroz koju su prošli. Hoću da se zahvalim i grupaciji Kreni promeni. Hoću da se zahvalim i grupi Nada. I svim ostalim učesnicima izbornog procesa. Nije bilo lako, ali je Niš jedanput pokazao da je tvrd orav voćka čudnovata. Ne slomi ga, ali zube polomi. Svima još jednom želim srećnu slobodu i zamolio bih da se i naši prijatelji iz opozicije takođe obrate ovom prilikom, jer ovo je zajednički uspeh. Hvala puno. Dušane, pre svega, posle ovakvog govora doktora Dragana Milića, mislim da je samo važno da će Niš dobiti novu opozicionu lokalnu, u ovom slučaju novu vlast, i da je SNS odlazi u istoriju. To je ono što je važno da se pre svega kaže. Ja mnogo se zahvaljujem pre svega u ovom slučaju i njegove listi, ali i ostalim listama, što smo zaista vodili fair kampanju, što smo se zaista trudili da pre svega pokažemo naše kvalitete, i u ovom slučaju smo kroz te kvalitete došli do ove pozicije. Moram da istaknem da u sve moguće stvari koje su bile protiv nas, i prljava kampanja, i korupcije koju se SNS služio, i pritisci na ljude, na naše kontrolore, na sve ono što su radili, i pored krađe, i pored korupcije, i pored svih onih stvari koje su radili u zadnjih 24 sata, a vezane su za zloupotrebu svih institucija, mi smo uprkos tome ovde na pragu pobedonosno na pobedi. A zamislite šta bi bilo da su bili fer uslovi. Dakle, samo hoću da kažem, sada predstoji nam veliki posao, mnogo veći nego bilo koji do sada.
da opravdamo sve ono što su nam građani sada ukazali, a to je poverenje. I ja naravno, pre svega želim da u tom kontekstu ova neka nova grupacija priča između sebe, pa da tek onda vidimo šta ćemo i kako ćemo. I svu prednost naravno ima dr. Dragan Milić. Hvala vam svima, tu smo i bit ćemo tu ovih dana. Razumite nas što nismo izlazili sa rezultatima, zaista je tesno, ali verujte mi, oni su pali. To je sve što mogu da kažem. Došao je trenutak da kažemo da je Niš posle 12 godina slobodan grad. U dobrom smo društvu. U društvu smo svojih kolega iz opozicije. Ovo smo dugo čekali. Ono što možemo da obećamo je da nikakve koalicije ni s kim iz vlasti nećemo praviti. A već sutra ćemo sesti da počnemo da se dogovaramo kako ćemo dalje i kako ćemo Niš da vratimo tamo gde je uvek bio i gde treba da bude. Hvala veliko. Nastavljamo dalje sa uključenjima. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja mogu da se uključim? Da, već ste u programu, izvolite. Da, prvo primetba je na vašoj televiziji. Izvolite. Vi ste više zvali naprednu stranku nego ostale opoziciju. Niti Ćirkovića, niti Baneta, uopšte niste zvali. Jel govorite o meni lično ili o televiziji? Ne, o televiziji, ne o vama. Dobro, kod mene niko nije gostovao, da znate, tako da nikoga nisam zvala. Ne, o televiziji, Dačić i Brnabićka i ostali. Dobro. Kao drugo, kako može da se registruje ruska stranka ako nema Rusa u Nišu? I kako može da uđe u Skupštinu ako nije prošla cenzus? Kao manjinska može. A kao manjinska, pa onda može i Bane Jovanović kao manjinska. Dobro, hvala lepo na uključenju, razumem vaš komentar, apsolutno, evo ponovit ću, prema poslednjem popisu u Nišu živi 121 Rus, ruska stranka osvojila je, kako kažu u Gradskoj izbornoj komisiji, 1224 glasa na ovim izborima. Hvala, dobar dan, izvolite. Hvala, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Interesuje me, slušala sam sad doktora Milića, svaka čast njemu, on je stvarno vrhunski stručnjak, ali mi nije jasno kako je to Niš živeo u vladala je nevidljiva beogradska ruka, pa komu izgradio taj klinički centar u kome radi? A drugo, da li se to Nišli oslobađuje svih, pošto ja nisam Nišlika, samo živim u Nišu, da li se to odnosi i na nas koji smo došli, pošto vi Nišlije, vi ste lokal patriote, nikoga drugo ne podnosite sem Nišlija. Hvala, prijatno. Hvala. Ponavljam još jednom, tu smo da čujemo sve vaše komentare. Verujte mi da ovde nema cenzure, nema autocenzure. Gradsku opštinu Niška Banja i dalje će voditi Dušan Živković. On je na sednici Skupštine opštine izabran za predsednika tako što je 11 odbornika glasalo za, a 6 protiv. Živković kaže da će i u narednom mandatu nastaviti sa saradnjom sa gradom, ministarstvima i državom kako bi se obezbedila sredstva i projekti za razvoj ove opštine. On ističe da se nastavlja sa realizacijom već započetih projekata, ali i da Nišku Banju čekaju novi projekti. Nastavak izgradnje akvaparka, to je početak izgradnje fudbalskog kompleksa koji će u sebi sadržati 4 terena, od toga jedan sa tribinama, koji će služiti za pripreme sportista, ali i koji će omogućiti da Niška Banja konačno ima takmičarsku fudbalsku ekipu. Nastavak rehabilitacije važnog putnog pravca od Bojaninih voda do Jelašnice, nastavak izgradnje kanalizacione mreže u selu Jelašnica. Ono po čemu će se ovaj mandat razlikovati od prethodnog je što će se Niška Banja u budućnosti mnogo više graditi sa privatnim kapitalom, kaže Živković. Shodno tome da je u Niškoj Banji prodato dosta što državne, što privatne zemlje na svim atraktivnim lokacijama i očekujemo da u narednom periodu krene izgradnja buduće turističke super. Za zamenika predsednika opštine izabran je Igor Pavlović, dok su članovi veća Vuk Stavrić, Žarko Milošević, Stefan Pešić, Ljubiša Stanković i Ivan Janković. Za predsjednika gradske opštine Palilula ponovo je izabran Bratislav Vučković sa 14 glasova za, 3 protiv i 4 uzdržana. Vučkoviću je ovo drugi mandat. Vučković je svoj plan daljeg razvoja opštine Palilula iznio u ekspozeu koji je sadržao 10 tačaka.
Pre svega ja ću se potruditi da naša opština bude još efikasnija i još bolja, ne samo u smislu tog lokalnog razvoja, već i kada je u pitanju međunarodna saradnja, zato što čini mi se i postoje određeni veliki fondovi evropski koje mi do sada, nažalost, nismo iskoristili. Palilula je jedna možda od malobrojnih opština koja je koristila te fondove, ali imam utisak i sigurno saznanje da tih fondova u budućnosti će biti još više. I upravo to je ona razvojna priča koju ćemo težiti, normalno uz rešavanje glavnih socijalnih problema naših sugrađana, uz rešavanje infrastrukturno-komunalnih problema, uz rešavanje socijalnih problema, obzirom da je zaista Palilula najsiromašnija opština na teritoriji ne samo grada Niša, već i šire. Bratislav Vučković najavljuje novu sistematizaciju opštine, pre svega više komunalnih inspektora. Uradit ćemo jednu novu sistematizaciju i već radimo na tome da pojedine odseke možda i ukinemo, a da neke pojačamo. Pre svega u skladu sa našim nadležnostima. Tu pre svega mislim da će biti pojačan nadzor, komunalni nadzor i uvećan broj komunalnih inspektora. Neće biti novog zapošljavanja, već ćemo iz reda zapošljenih preraspodelom organizovati na taj način. To je bar moja želja i moj predlog. Da li ću tome uspeti? Pa vidjet ćemo. Za zamenika predsjednika opštine Palilula izabran je Dušan Pujović. Većnici gradske opštine Palilula su Jovica Ralić, Saša Usenović, Vlasta Nedeljković, Sandra Pavlović i Predrag Petrović. Nakon usvajanja izveštaja opštinske izborne komisije i verifikacije odborničkih mandata, za predsednika Skupštine Niške gradske opštine Pantelej izglasan je Saša Novićević, koji je i u prethodnom sazivu obavljao tu funkciju. Za njega je glasalo 12 odbornika, dok je 10 bilo protiv, a 1 uzdržan. Moj mandat će u naredne 4 godine također nositi novu odgovornost na toj poziciji, ali ništa manju nego i prethodne 4 godine odgovornost ka građanima Panteleja, odgovornost ka našim biračima, odgovornost ka biračima koji nisu glasali za našu opciju, jer je ovo opština svih građana. Moje očekivanja jesu da ova opština, onako kako je do sada bio trend, nastavlja sa prirodnim priraštajem i sa sve većim nastanjevanjem naše gradske opštine i da u tom smislu napredujemo i kao opštine i kao društvo. Novi predsednik opštine je Dragan Pavlović iz Srpske napredne stranke, koji je u prethodne 4 godine bio zamenik predsednika opštine. Sednicu je obeležila uzdržanost odbornika koalicije Ujedinjeni Nada za Niš i negodovanje drugih opozicionih odbornika zbog toga. U trenucima kada se lomi ova vlast, kada građani su izrazili želju da dođe do promjena, mi ne možemo da budemo uzdržani. Mi ostajemo i dalje protiv vlasti i smatramo da ako je neko opozicionar, on mora da bude protiv vlasti. Ne može opozicionar da bude uzdržan. Naš stav je znači da smo opozicija, da mi ne dajemo podršku vladajućoj koaliciji s jedne strane, a s druge strane da smo principijelno uzdržani zbog tih nekih neslaganja koje smo imali sa stavom ostale opozicije, danas ne informiše blagovremeno o svim njihovim namerama. Koalicija funkcioniše, mi imamo sastanke, mi se dogovaramo, grad je neka druga celina. Ja zaista mislim da ćemo da prevaziđemo i naša uzdržanost je iz tog razloga bila da se oni dogovore kako valja i da složno i zajedno to završe. Nismo mi otišli od opozicije, niti imamo razmirica u opoziciji. Za sada je situacija zaista jasna. Sednica je trajala duže od 5 sati. Profesor dr. Miroslav Milutinović po treći put rukovodi gradskom opštinom Crveni krst. Iako nije realizovano sve što je bilo planirano, on tvrdi da će opština i dalje biti servis građana. Ostale su nam i dalje tri prioriteta naša, to je komunalna infrastruktura, to je zaštita životne sredine na selu, omladina na selu i siguran sam da ćemo i dalje posebnu pažnju posvetiti ovim problemima i naravno ovaj treći problem, imamo preko 4000 Roma, postoji siromaštvo, ne mogu da kažem, mada je standard sve veći i veći, a tu smo skoro od svih gradskih opština najviše izdvojili.
S obzirom na to da od ukupno 21 odborničkog mandata koalicija Aleksandar Vučić Crveni krst sutra ima 12 odbornika, za predlog da profesor dr. Miroslav Milutinović bude ponovo na mestu predsjednika, glasao je i jedan od odbornika koji ne pripada većinskoj koaliciji. Za predsjednika Skupštine opštine Dragana Stankovića izjasnilo se 14 odbornika. U oba slučaja odbornici grupe građana dr. Dragan Milić nisu se izjasnili ni za ni protiv navedenih predloga. Nešto od dokumentacije kao dopunu dobili smo sada u toku same sednice. Međutim, do trenutka glasanja nije stigao niti statut, niti poslovnik o radu Skupštine, niti mi kao odbornici znamo čime treba da se rukovodimo. Na gradu je jedan statut, na opštinama je drugačiji statut, članovi su slični sigurno, ali se od opštine do opštine i od grada do grada razlikuje možda njihov redosled. Ja ne mogu da sanjam na osnovu čega mogu da se javim, jer prvo nemam poslovnik. Sekretarka Skupštine gradske opštine Crveni krst Danijela Milićević objasnila je da nije dobila mailove u kojima je traženo od nje da im se dostavi ne materijal, već poslovnik i statut gradske opštine. Ja sam samo javno izneo činjenicu da je obaveza odbornika da poznaju poslovnik o radu Skupštini, da poznaju sve pozitivno pravne propise Republike Srbije i da je njihova obaveza da se za svaku sednicu pripreme kako bi mogli da diskutuju o tačkama dnevnog reda. To što odbornici grupe građana dr. Dragan Milić nisu decidirano glasali protiv navedenih predloga izazvalo je negodovanje dela opozicije. Jesam razočaran ako mi se nadamo da imamo opoziciju od 9 odbornika. Kako može imati samo 4 glasova protiv? Evo ja pitam, kako može biti 4, i ako su bili uzdržani? Ok, opet 4, 3, 7, ko je još glasao? Ako smo mi dobili mandat na osnovu svog opozicionog delovanja, to je sramota da danas samo 4 ljudi glasa protiv ove vlasti. Za zamenika predsjednika Skupštine opštine Crveni krst izabran je kandidat SPS-a Dragana Radivojević. Ovom prilikom izabrano je i petočlano opštinsko veće sastavljeno od članova većinske koalicije. Ovom prilikom doneta su i rešenja o obrazovanju i izboru resornih opštinskih komisija.